čovek, nego prosto iz kuće sam izašla kao najgori čovek, baš zbog toga što sam bila osoba od poverenja. Pa malo je moj. Zašto? Zato što sam na situaciju koja se dešavala ovde, koja je mogla da ustanem, da upirem prstom i pobedim kao Nadica Kamel, sve ćutala. Bila osoba od poverenja. Ona se dobila epitet razdračica brakova. Ili brakorazvodni savjetnik. Izvoli, Miljana. Hvala. Četite sam. A, miksi, počupala se. Kiša pada, nemoj me na kišu. Pa, ajde ispod trema ili negde. Što se tiče bilo kojih stvari koje ja izgovorim ovde, mnogo moraš da znaš da, pogotovo zato što si mi postala draga, vrlo vodim računa što pričam. Ne zato što sad ja imam nešto protiv tebe ili imam nešto da te ukanalim, pa sad kao ja te, znaš, ti, ne, daleko od toga, prvo ti ja nismo ni o čemu pričale, kao što znaš. I tvoj moj razgovor onaj sitan koji je bio ispred kazina se završio, ništa se nije reklo, došla sam u kazino, sad vremena kasnije, u razmaku od 15 minuta mi je prišlo dvoje ljudi da mi kaže šta je videlo. Neko ko mi je prišao da mi to kaže, ja sam ovako okrenula, kamera je bila direktno u nas. Ja sam vrlo smišljeno ušla u izolaciju i rekla to što sam rekla. Jel me razumeš šta ti pričam? Razumem, ali ja to nikad ne bi na taj način iznijela. Mislim, razumijem te od početka ovo što si rekao. Znaš kako, mogu ja da ga kažem, možda ga ja kažem na pogrešan ili dobar način, ali uglavnom sam ga rekla onako kako sam ga rekla. Ja samo znam da je jedna sigurno da ja tebe nikad ne bi povrijedila. I to je definitivno, ma šta god ti uradila, pa nisi me povrijedila, nego jednostavno samo mi je ta rečenica zaparala malo uši i to je to, prešla preko toga. U tom trenutku mi je djelovalo kao da, ne mogu da kažem, na neki način želiš da... Ali sve i da je bilo tako, razumiješ, ja bi to shvatila kao neko drukanje. Eto, to mi je samo. Iako to nije bilo tako, razumiješ. Ti možda shvatiš kako hoćeš. Ja nisam prvo nikoga odrukala. Nemam zašto da odrukam, jer nisi ti tu informaciju meni rekla. Ma ne, nebitno. Pa da sam ja sad došla pa ti ispričala nešto, nešto tebe odrukala. Nebitno, ja tebe ne bi nikad tako transparentno pitala, razumiješ. Vjerovatno bi te odvela sa strane i rekla ti na način. Onog trenutka kada je rečeno na bubici i snimile kamera, a ja sam videla da je snimila kamera, to je već transparentno. Ta informacija, kao što ti vrlo dobro znaš kako to ide u realitiju, bila ti u zadruzi ili ne znam ja gde, ti vrlo dobro znaš kako informacija putuje u ovoj kući. Onog trenutka kad jedan čovek zna ili dvoje ljudi zna, a pritom ta informacija nije potekla od mene, niti sam ja to videla, to nije ni bilo. To zna 60 ljudi. To nije ni bilo. Ne, kažem ti, ne, nisam rekla tačna informacija, nego prosto informacija koja kruži u kući. Tako da, meni sve može da se nakače na ovom svetu. Ja i dalje imam tajne iz četvorke koje nikada u životu nisam odala. Ja sam jedini čovjek koji od nje otišao kod drveta da je druga tajna za pesme ili za ne znam, ja za poziv s majkom. Nisam. Kao što i sad ovdje imam tajne, sad u ovom momentu imam tajne, gdje bi mogla da zavrtim priču, druže, mogla da napravim realiti jedna... Ne, meni je to samo izgledalo... Nema veze s tobom, nema veze s tobom... Dobro, meni je to samo izgledalo u trenutku gdje sam ja pomisla šta stvarno sad da sam joj rekla ja tajnu. Da li bi to isto tako na taj način iznijela? Eto, to sam pomislila u trenutku. Valjda je normalno da ti kažem u oči da to nije lijepo kao što sam ti rekla to jutro, da mi se to ne sviđa. Nisam otišla iza leđa tebe pričala. Ja sam ti isto u tom trenutku rekla da ja nisam odrukala nikog, nisam odrukala tebe. Da si mi ti rekla nešto, pa ja sam sad tu izblebletala, ne znam, tek onako. Znači, ja sam ti rekla da dvoje ljudi koji su uopšte ne druži, nemaju veze jedno s drugim, su mi rekli neku stvar i da je to, ja mnogo dobro znam, za 15 minuta znala cijela kuća. Ili pričala o tome, ili pričala o lažnoj informaciji, tačnoj informaciji, ovako i onako. Znači, nikada u životu nikoga nisam odrukala ovde. To moraš da znaš. I kao najgore sam izašla prošle sezone, baš zbog toga što nisam bila drukara. I zato što sam bila osoba od poverenja. Pa nisu baš izašla kao najgora, ne znam što još neši. Mogu da budem sve na ovom svetu. Sve mogu da budem. I da budem i tačna i netačna i ovakva i onakva i da pričam kako treba i da uvijam u foliju. Sam bila prošle godine Sandra Folija. Baš zbog dragih ljudi. Jer sam bila pristrasna, jer nisam bila objektivna itd. itd. A pogotovo što nisam, ni kad su bila pitanja gledalaca, ni kad su bili klipovi, sam toliko uvijala u foliju i uopšte nisam rekla tačno sve ono što sam znala. Zato što mislim da nisam zaista, niti treba da budem razlog, da budem rasturač nečijeg života, pričom u prošloj godini.
Evo misliš da ja nisam pristrasna? Ne, mislim da si pristrasna. Za možda par ljudi. Pa za par ljudi. I naravno ali da si vrlo objektivna da i da daš ti komentari za mene. Ja sam ja objektivna, naravno, ali sam te kako može pristrasna što se tiče pojedinih ljudi. Isto ovdje, ja. Naravno. Isto i neću ja nikad prestati da budem pristrasna zarad nečijeg komentara. Kažem, ja se time ponosim. To je bila moja parola prošle godine. A. Gdje je Mića mene napadao od donjeg stola. Kako ti nisi objektivna, ti si pristrasna. A Mića je prvi pristrasan. Mića je prvi pristrasan prema Kariću. Naravno. Ako ćemo tako. Bilo je prošle godine prema nekim učiteljima. Ja znam kako bi od njega iznapušavao i sve šta u njemu se dešava, ali je pristrasan. Ne, tako samo ti da kažem, ja sam i prošle godine i ove godine mogu da eto budem ponosna na bukvalno pa troje ljudi za koje vrlo ovdje mogu da budem pristrasna i bit ću. I ne mislim da je biti u realitiju i biti sad odličan komentator ako želim to da budem, a pritom ne želim to da budem, boli me kurac. Jedno dana mi se komentariše, drugo mi se ne komentariše, pogotovo s ovim ljudima što kaže car 80% statista, nemam što da komentarišem, ne mogu da komentarišem Zverku i Lornu. Ne interesuju mi ljudi. Pa da. Znači zaista ne mogu. Isto. Tako da hoću ti kažem da ja sam ponosna na to što sam pristrasna, jer smatram da sam dovoljno okej čovjek da mogu da upoznam neke nepoznate skroz ljude meni i ja njima u realitiju i da oni mene na neki način zavole. Ne kao kumu, sutradan sestru, rođenu i majku, ali da me zavole. Kao i ja njih. Što znači da nešto negdje vredim. Jel me razumeš? Naravno, a ne idem kroz ove reality bez prijatelja, bez dragih ljudi, bez nekoga da mi da kašćicu šećera ili ja njemu, razumeš? Ja sam vrlo ponosna na to što sam pristrasan čovjek. E pa meni se to dešavalo u prethodnim realitima gdje sam morala da čutim i da nemam s kim da progovorim zato što kao ono što Dejan kaže, kao neću da se družim ni sa kim zato što hoću sutra da iznesem svoje mišljenje. Ja neću tako, ja hoću da se družim sa ljudima s kojima mi odgovara da se družim, a i tekako kad su njihove teme, hoću da dam objektivan komentar, ali isto da budem pristrasna. Ali isto da budem, isto tako. Isto tako. Tako da i meni se dokazalo, najiskrenije ti kažem, ja verujem da se mnogim ljudima dokazalo da u realitiju ne postoje drugarstva, prijateljstva i sve to ostalo. Prijatelj je velika reč i te reality parole koje od kojih mi se povraća. Ja sam živi primjer da postoje. Meni je Rijalda prijatelj, meni je Matora prijatelj, meni je Fran postao prijatelj. Znači ja imam ljude koji su meni istinski postali prijatelji ovdje. Drugari, prijatelji, osoba od povjerenja, to su ljudi i kojima sam se ja povjeravali, koji su se meni povjeravali, nikada nismo pričali o tome. I čak što ti kažeš, kada sam vrlo objektivno komentarisala, i te kako sam bila pristrasna i nisam izdavala i bila sam na strani mojih ljudi. I mislim da ću uvijek biti na strani mojih ljudi. I prosto sam takva, kome se ne sviđa, što da radim? Ne zanimam. Vrlo znam da budem opasna folija i to pristrasnost, toliko da se čak i vidi, jer generalno ako me pitaš, evo tada ti kažem ne u realitiju, nego u životu, ne znam da slažem. Znaš, ne znam da slažem, pogubim se skroz, faca mi se izobliči. Znaš, jer nikad mi se nisu dešavala toliko velika stranja u mom ličnom životu, da bi ja sad tu nešto morala da učim kako da krijem, da muljam, da petljam, znaš, da ono. Nego sve što sam radila, mislim da to nije bilo toliko strašno, što nije mogla se prizna. Da se kaže, jesam, pušala kurac, jesam. Razumeš li me? Tako da nisam uopšte, znaš, ne znam, ne snalazim se, pogotovo prošle godine ovdje, razumeš kako su sve situacije dešavale i gdje sam sve bila upletena, da li slučajno, da li namjerno, da li je se to od ovolitskog ovako, ovolitske sitnice kako je krenulo pa se napravilo druže u pakao gdje se čovjek razveo zbog devojke koja je igrala reality. Jel me razumeš? Naravno da sam ove sezone, ja sam ušla sa tim stavom koji si malo pre rekla, neću se družiti ove sezone, neću da mi niko dovoljno toliko postane drag, ne da bi mogla objektivno da komentarišem, nego da ako se desi neko sranje sa tim čovjekom ili sa tom ženom ili sa tom devojkom ili sa tom vezom ili sa drugarstvom, da prosto, čak i ne moram ni da komentarišem, ali da budem van toga. Van toga u tom smislu same srži. Zato što sam prošle godine mnogo najebala. Mnogo sam najebala zbog toga što sam, samo što sam čutala. A ja pritom, ne sam da nas ti najebala, ja sam da ti itekako dobro čutala, prošla za razliku od drugih ljudi. Pritom nisam čutala, znaš, da su ljudi bili u vezi tajnoj pa da sam ih ja krila zajedno pa ovo pa ono. Ne, ja sam čutala samo na njenu priču koju sam znala, a sa njegove druge strane do zvaničnog poljupca koji je kamera snimila i on meni govorio pozdrav za fontanu, ljubav za moju Iku, volim svoju ženu najviše na svijetu, nemoj da mi započinješ temu koju će mi propasti život. Ti radi i optuživamo da radim za produkciju. Jel me razumeš šta ti pričam? Razumijem te sve. Tako da, ja ti kažem, znači, samo možemo, ja sam sto puta rekla, mi možemo da se posvađamo i da se napušimo, to mene ne zanima, ja sam to svađala i sa mojim drugaricama prošle godine, pa sad imamo posle 5 minuta pijemo kafu. Takav odnos
uvek mogu da imam. Da mi kažeš da nisam osoba poverenja, ne, jesam osoba poverenja, zato sam i provela svoju četvorku ovdje kako sam provela. Baš zbog toga što sam bila osoba od poverenja. Dobro, da li imam pravo da kažem svoje mišljenje? Imaš pravo da kažeš svoje mišljenje, ali pa ne držim ti predavanje, samo ti kažem kako... Pa ne možeš da mi kažeš, ne mogu ja ti, ja sam tebi to rekla zato što smatram u tom trenutku da sam trebala to da ti kažem. Nisam sigurno okrenula leđa od tebe i otišla. I da ti ideš za mnom i da me pitaš što ne razgovaramo i ovo i ono. Ako ti želiš tako da ja tebi okrećem leđa kad smatram da nisi u pravu, ne. Ja mogu i tako da funkcionišem. Ako više poštuješ da ti kažem u oči da mi nešto nije odgovaralo, poštuj. Naravno, zato sam ti sad rekla da mi ovo popričamo. Niti da te napušavam za stolom, niti da se pičkaram stolom, ne pada mi na pamet. Ja kažem, ja uvijek mogu da izdvojim par osoba i da ih nabrojim na prste jedne ruke za koga smatram da ću uvijek biti pristrasna i to je to.